Ja se zovem Svetislav Đović. Ja sam u ovoj ustanovi operisao oko, kataraktu tačnije, u bolnici Sveti Vid. Veoma sam srećan koje ste mi rezultate dodelili u vezi mog oka. Problem sam primetio kada sam bio na lekarsko uverenje za vozača, pošto sam stariji od 80 godina, pregled traje svake godine i lekarka mi je rekla da ja na levom oku ne vidim dobro, da imam, da mi je namučena katarakta. Ona je rekla neka sazre još malo pa da se operišete. Posle mi je sin, pošto mi živi u Americi, rekao: tata, to mora da se konstruktivnije sagleda situacija, jer oko nije jednostavna stvar. Ja sam pitao unuka da mi nađe tu neku ustanovu gde bi najsigurnije to uradio. On mi je rekao da Sveti Vid je najeminentnija očna klinika u Beogradu. Mene je to povuklo da ja i odem tamo da to uradim, taj zahvat. Katarakta mi je bila zastarela i da ta katarakta je na tom oku, ja u zadnje vreme ništa nisam video. Taj doktor koji me je operisao, on je toliko uspešan u svetu da je se našao, da sam se našao i ja meni da pomogne. Čuo sam na samoj operaciji kako je doktor rekao svojim kolegama, rekao: nije ovo ništa. Ja sam tog trenutka bio presrećan. Taj mi je doktor nekako dao neko poverenje da će to da bude sve u redu. Tako sam se osjećao. I srećan sam zbog toga što je to sve tako lepo uspelo i ja sam na svoje oko vidim kao od majke rođen. Kod takvog slučaja da ja ovako vidim ko što vidim danas, ja sam, opet ponavljam, presrećan.